rekao. Zašto doktor Miroljub govori da u svima treba tražiti samo dobre osobine, a za Nenada Ilića nije rekao ništa dobro? Pa, ajde vi recite šta je on dobro uradio, pa ću ja da kažem. Čak je Jelena Karleuša uradila nešto dobro. Jelena Karleuša je radila dobre stvari. Koja se ovako oskudno oblači i tako dalje. Ona se zalagala za neobaveznu vakcinaciju. Eto, ja o Jeleni Karleuši mogu pozitivno da pričam. A šta je Nenad Ilić uradio? Pozitivno. Ajde, čujem. Evo, reci nešto, pa ćemo da komentarišemo. Znači, ceo njegov rad je pljuvanje po i rušenje države. Kona je Atanasije Jeftić. Isto. Kada ih je ista majka rodila.